Ko je sa nama, izvolite. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro svim gledalcima na televiziji Pink. Veliki pozdrav za šta, čestitam u verizbu, ovde je Taki Marinković. Taki Marinković, vidim... Dobro jutro, mislim, dobro jutro, hvala, hvala puno, Taki. Taki, kako si? Evo, sad sam dokutao iz Novog Sada, bio sam kod devojku, kod njene rođake na Slavi i tako, ja sad sam sigao kući. E, Taki, ne znam da li si čuo, Maja nam je otkrila da si bio u vezi sa Sofijom Unom. I ja sam u vezi sa Sofijom, ajde čujem i ja to. Ajde čujem, pa evo ja sam sad došao s devojkom kući. Bio. A kaže da si bio, da si bio. Ne, nikada. Sofija je velika prijateljica, svašta se priča o meni neke neistine kao da sam ja sad toliko, toliki Kazanova u ovom gradu, ali to nije tako. A nismo to ti pričao, Taki? Ne, ja nikada nisam bio sa Sofijom Unom, to je velika prijateljica. To smo mi malo prijatelji, ovako dužimo se, to ne mora da znači da smo imali nešto izvi od nas. A Ivana, može samo jedno da demantujem neke stvari. Naravno, čuo si, pričala se o tebi. Nisam čuo ništa, evo ja sam sad oputao u kući, tako da ne znam. Sve tiče Maje Kovačević, Maje Kovačević sve najlepše. Tu noć, šta si detavalo, ja ne znam. Mene, to što su bile neke priče, to nije tačno. Hvala Bogu da pričaš sad. Ajde sad onda tako da pričamo da ljudi znaju da je li između nas bilo nešto ili ne. Taki. Da li tu noć bilo nešto između nas? Da, između mene i to. Odakle fotografije na televiziji u novinama? Ko je dao fotografije? Pa ja pretpostavljam ti. Ja? Pa ja se ne bavim takvim stvarima. Ja kad bi dao slike, pa pola Beograda ne bi spavalo. A dobro, čekaj. Hoćeš ti reći da si ti spavao sa mnom? Hoću reći? Je li ti hoćeš reći da si ti spavao sa mnom ili ćeš potvrditi da smo se znali 2 sata? Pa je... Nekoga koga znaš 2 sata, sigurno se ne ljubiš onako strasto i ne radiš neke stvari. Ja nikada sa džentlmenom... Neke stvari? Koje stvari, dragi Taki? Nisam rekao da sam nikada s nekim spavao. Ja sam jedan džentlman koji o takvim stvarima ne priča. A samo pitam ovo, dakle, fotografije... Pa čekaj, ne, nećemo tako. Ne, kako ćemo? Džentlmen nisi, zato što ostavljaš, znači, pitanje, ostavljaš upitnik. Razumiješ li me šta ti hoću reći? Znači, reci sad, ja te pitam, da li si spavao sa mnom ili nisi? Da li si imao vezu sa mnom ili nisi? Ja tebe samo pozovem 2 sata. Gdje i toliko nije bilo u tom stanu što se desilo. Hvala lijepa. Taki, malo pre si rekao da se ne ljube tako parovi koji se znaju samo 2 sata, što mi je dalo do znanja da aludiraš da se znate mnogo duže čim ste se tako ljubili. Tako si malo pre rekao? Tako je. I ostavio je taj upitnik koji cijelo vrijeme je ostavljao da ljudi pomisle. Razumiš me? I onda, eh. Taki, da li si ti nagovarao Maju da uđete kao ljubavni par u zadrugu, da fejkirate, kako se kaže? I ja nekog da nagovaram. Pa Ivana, ti znaš da sam ja imam otvorena vrata na Pinku. Kad god se pojavim, ja mogu da uđem u zadrugu. Ja toliko imam priču da mi ne treba jedna Maja Kovačević da bi ja ušao preko nekog u zadrugu. Pred svega ti znaš kako to sve funkcioniše. Koliko sam ja čula, Maja Marinković, tvoja kćerka, je dala uvjet da neće ući ako ti ulaziš. Da neće ući ako ja ulazim. Naravno. Ja sam punoletan, Maja ne može da odlučuje u mom životu šta ću ja da radim. Pa može, pa što ti meni trebaš da bi ja ušao preko tebe u zadrugu? Pa ne ja, Bože, ti si trebao ući, međutim Maja se predomislila i onda je odlučila ona ući, a ti si dobio šut kartu. Pa ja nikada ne mogu dobiti šut kartu, ja sam čovjek punoletan, ja odlučujem u svom životu šta ću raditi. Pa vidim ja što ti radiš, to je žalostno tako. Šta radi tako? Šta radi me? Na mješta priča vidiš, meni je ovo žalostno. Meni je ovo samo žalostno. Pa da, tako, znaš šta, ja sam mislila o tebi, u biti nisam te ni znala. Majo, nemoj ja da kažem pravu istinu šta je bilo i sa Vitom i u stanu. Nemoj ja da kažem baš kako, ali ja jedan kao džentlmen neću o tome da pričam. O čemu? A ti vrlo znaš dobro šta se desilo u stanu. I skoro šta se desilo na onom brodu tamo. Koji brod? Pa vrlo to dobro, znaš o čemu ja pričam. Do broda ja... Taki, šta se desilo u tom stanu sa tim gospodinom? I na brodu, molim te. Ivana, ti znaš da ja ne pričam... I kojem brodu? Ivana, bila si pre neku noć, izašli u izlazak. Da. Vidio si koliko je pred Majom meni prišlo devojaka u klubu.
Saletali su te, istina. I sad meni jedna Maja Kovačić treba da bi ja ušao u Zadrug i da bi pripravio neke priče. Dragi Taki, ja ne govorim da ti trebaš mene da bi ti ušao u Zadrugu. Ja samo, znači, branim sebe da se mene prlja sa tobom. Razumiješ li me? Znači, meni ne treba jedan Taki. Razumiješ li me da bi ja... Na vama treba vrlo dobro jedan Taki da biste svi imali priču preko Takije Maje. Jer su tu svi nebitni ako nisu okačeni na Takije Maje. Pa šta si ti onda to slikanje? Šta si došao da me upoznaš? Šta si htio upoznat novu za drugarku? Daj čovječe, priznaj, željan si medija, željan si pažnje. Znači, živiš preko kćerke. Zgadio si mi se. Imam još i poruke. Znači, svaki dan si me zvao na video pozive. I još novinarka, ona je bila s tobom, ne znam na kojem eventu ste bili. Kao, molim te, Majo, mogu li te predstaviti kao svoju curu? Ja kažem, taki, brate, imam dečka koji je u zatvoru. Zašto ti, Majo, pričaš neistine? Zašto ti pričaš neistine? Ja pričam neistinu. Da, da. Ti si legenda. Ja tebe zvao. Daj jednu poruku, pokaži Ivani, da sam ja tebi pustio poruku. Nego ti si meni tražila nešto da bi ušla u Zadrugu. Jesi jadan. Ja ti vrlo dodaš o čemu se radi. Kaže da si jadan. Ja. Joj Bože, gospode. Pa ne bi bila sa čovjekom od 77 godina da sam ja jadan, ne? Šta? Šta se desilo u tom stanu, ali toliko o tome. Jer ona bila, imala nešto više od prijateljstva sa tim gospodinom Vitom? Pa pitajte gospodina, neću ja da iznosim neke stvari. Majo. Bože. I razne su tu bile igračke u pitanju. Igračke. Legenda. Da, tačno, ja sam taki kralj. Da, da, tačno. Okrenite to gospodina, tu su bile razne igračkice u pitanju. Misliš igračkice koje se koriste tokom odnosa one? Da, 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 malo veće igračkice. Veće malo? Ja ne bih još više tu zadržavao. Vidim taki, radiš ti svašta, a? Molim? Radiš ti svašta, a? Ne znam ja, ja se ne igram s nikakvim igračkicama. Ja sam se igrala sa barbikama kad mi je bilo, ne znam, 9 godina. Sad se igram sa svojim dečkom. I prijatno. Hvala, Taki, ukoliko je to to, laku noć. Eto ti 5 minuta pažnje, još se dobio od Maje Kovačević, pa ti onda misli... Pa ti si srećan što si me upoznao, što ti je bilo u Zadruzi? Joj, Bože, ne... Daj, Bože, da te nikad nisam ni vidjela ni srela u životu. Jadna Maja s tobom. Jadna Maja s tobom. Ti si opropastio. Žalosti, žalosna. Žalosti, žalosna. Ej, žalostan si, odvratan si mi, ne mogu vidjeti onu facu tvoju više nigdje. I ne čujem te. Ono noć sam ti bio krasan i divan, a sad sam ti odvratan. Opa, koju noć si bio krasan i divan, pa sad ste se razotkrili. Ivana, ne bih da pričam, ipak sam jedan džentl, ne dam im više na značaju. Laku noć je, imam pametnija posla pored ove lepotice. Ti si tako je zvao, bebe. Pusa. Pusa. Lako noć i prijatno svima. Ćao. Ćao, Taki. Majo, Taki je svima nama stavio do znanja da ste imali nešto više i da si ti sa tim gospodinom... Od koliko... Pa sad sam... 77 i neke igračke. Imala nešto da ste koristili neke... Hit. Igračke. Pa što da ti kažem? Demonstra. Pa svaka mu čast, čovječe. A što kažeš jadna Maja s njim? Pa zato što mislim da je Taki upropastio i Miljan Vračević isto, znači, neke bio stvari rekao što je rekao vezano za to. Mislim da živi preko Maje. Maje je njegova... ona je njegova igračka. Razumiješ me. Meni je žao Maje u svemu tome. On je opsjednut s njom. Totalno, ne, uopće ni ne, ja mislim da taj cijeli odnos mi je kompletno bolestan i ne znam, žao mi je nje. Žao mi je što ima takvog oca. Što je spremana apsolutno sve radi medija. Eto, meni je to stvarno užas, tuga i očaj. Dobro. Hvala ti, Majo. Eto, čuli smo i Takijevo uključenje, a vratit ćemo se u Zadrugu 6 na par momenata, tačnije na par minuta da se podsjetimo par momenata. A to je upravo Maja Kovačević dok se svađa sa Ivanom Marinkovićem i to sve zbog Bokija Krokija. Idemo do Zadruga. Boki Krokija.